se nismo ga morali ovoliko razglabati. Znali smo ga, Boga mi ja i Dakica, oplaz do jedno pola četiri četiri na novinar. Kad je jaka fešta. Kad se jaka pucnjava desi. Još mi samo fali Dakisom da uleti. Šta je? Šta je bila? Ja sam brend. Sa vrata, ikona. Možda se malo namazala, sad je u Beogradu, nije više u šepku. Ne, pusti. Legenda je to, ozbiljno. Treba sam da Lilu dva dana sam pred ulazak u zadrugu, u shopping centru i otišli da jedemo. Pozdrav. I Marijanu Zonić. Sladom i gomor na denu. Memorice, staracice. Reci meni kako si mi. Šta te muči, lamurčino. Se vidi. Vidi se da imaš lemuricu. Nije, nije, sedirala sam, posle kad skinješ šminku. Vidi se da imaš ozbiljnu lemuricu. A što da radim, pa šta ću? No, ne bit. Ali izdržat ću 16. Prije si imala malo lemuričića, sad ona lemurica. Nemam, pa znaš da nemam. Nego jebi ga. Znaš što mi iskočilo? Koji dan danas, datum? Sedmi. Ne znam što. Nešto mi visi ovdje. Skini mi. Ma navodi. Ovo pomoći se idem zapaliti. Ajde. Mnogo ti se smanjilo. Da vidim. Okreni se. Ja mislim da se povećao. Ne, samo uzmi, drži isto ono. Je. Drži ono. Drži hladno. Nije, moraš da drži ono hladno. Sve je krenulo od obloge. Sve je počelo ovako. Te noć. Danas je pre cool, pre fin, lepo me sačeka u radiju, sve. Šta je bilo sad? Čuo sam da ste se smuvali sad malo pre. Nismo se smuvali. Podubili smo se. Pa to je to. Gde ćeš? Pokušaj, možeš li mi daš jednu cigaru? Nemam, Božić, a ti golog dupeta. Hrišćanko. Više ličiš na veštu. Hej, Mause! Gde si, Mause? Ko će mi ostaje malo? Nema to ništa.